To je to, to je to. Pazi, jedan dolazi tebi, jedan meni. I zajedno gledamo. Može. Ću da napravim ovdje bazu za ove. Hoćemo... Prvo ćemo samo skinit, šta? Da. Dobro, ajde. Znači, jedan na moja vrata, zajedno pogledamo. Može. Dobro, ajde. Hoćemo mog prvo. Idi iza, iza idi. A šta, ko je default? Alo, otišao ovaj majmun! Dobro, ajde. A njega ubijaš, jebi ga. Dobro, šta mi je šao mom? Travis, neki Travis. Ma može, aj boje se, boje su dobre. Boje je dobar, da. Aj po, malo, tebi malo. Tebi ovaj default? Ne. Tebi. Kakav je skin? Ma dobar tebi kombo, default. Brate. Dobar kombo. Aj, neću. Šta mi je šao mom? Da tebi default ili meni nije? Ne seri, šta je ovo? Oh, backpack je očen. Ubito, bez jeba. Ovo nije kombo, bro. Aj pušću te ono, mislim ovo ja koristim, ali brate nemaš magling. I ništa. Default brate, moram te ubiti. Magling. I ništa. Default brate, moram te ubiti. Može brate, može proći. Ok. Ja sam van HP. Evo ti metnic. Ko puca to bovom? Usmi med, usmi med. Da, da. Meda me. Ko bova to? Ma ne idi, viš da niko ne obija. Bude neko, vidit će. Prođi. Meni ovaj no skin, šta vidiš ovdje? Ma loši. Nema kombo, kužiš, ima skin i pickaxe. Nema nikakav kombo. Default, brate. Dobar, idi. U, glavog mog jebote, sve žuto te bra. Diži. Ovo je dobar će, da. Default. Au, godi, godi, godi. Aj, proći. Seri se, zona 3. Default. Seri. Au, brat, proći. Goj, goj. Ali moramo imat razlog, što? Moraš reći, ono, evo, ovo je moje zbog boje, jebote, uskladio svaku boju, ono, koju mogu. Ti is default. Ma shit back me, jel. Gosti Mihajlo, aaa. Gle ga iguana, alo. Moram, moram da ga pustim, jebi ga. Leva nas. Ovo je dobar, ovo je dobar. Default. Imaš metke za shotgun. E, trebali smo renu staviti, sljedeći game. Da. Od mene nema nikog. Meni su ovo sve defaulti. Alo, van sam, van sam. Ovo je bijeli skin fighter. Bro, šta rade li? Diši. Neki 9 sati. Imaš joj dobro. Nismo ti se ovo bro. Moram nešto drugo. Da.
Jebiš to.